Ja stvarno znam kako je počinjati iz početka. Kada sam se razvela u 48. godini, ja sam bila prestravljena od budućnosti i od života. I stvarno znam koliko mi je bilo teško da prevaziđem strah da ne ostanem sama, strah da ne nađem neko ko će me povredi. Ali onda sam lepo sela i napravila kao, ok, s jedne strane to vama predlažem, s jedne strane napišite sve čega se plašite, a s druge strane napišite na skali od 0 do 10. Kolika je opasnost da vam se nešto desi? Može da se desi, na primjer, da poznate nekoga i da on nije taj pravi. Ali kolika je opasnost od toga? Šta vam može se desi ako nije pravi? Pa ništa. Znam da imate strah od toga, ali ne može ništa se desi. Ja sam tako napisala, ok, možda upoznam nekog ko nije taj pravi. Ok, opasnost, prava opasnost po mene, po moj život, po moju sigurnost, po bilo šta. 0. Ok, upoznaću nekog, konstatujući nije taj, 0. Ali ako ništa ne uradim, ako me strah parališe, nikad neću imati šansu da nađem nekog koji jeste pravi.